Uspeo sam. Aj si! Izrađenje! O ne! Jelija! Šta si to uradila? Skoro da sam zaboravila. Dobra fora! Pusti ga! I da se odreknem zabave? Nema šanse! Čekamo te u svetu legendarijuma! Jelija! Stani! Idem za njim! Flora! Čekaj! Ha? Ne ugasiva vatra! Magične vinksice! Mitix! Flora! Vila prirode! Šta? Gde sam? Na najcool mestu! Dobrodošla u moje kraljevstvo! Na posjet Snežne kraljice! Ti je Snežna kraljica? Pa, kako ti izgledam? Ma da, jaj si... Baš takav kompliment sam i očekivala. Štit od lišća! Jej, Vilo! Bolje bi ti bilo da počneš da se plašiš! Zeleni zrak! Gde je Helija? Upravo dolazi po svoju kraljicu. Ne, to ne može biti. Helija? Baš zgodno. Servis od vrata do vrata. Bojim se da su ove stanke predviđene za dve osobe, tako da je bolje da se čistiš odavde, draga. Helija! Ništa ne brini, ja ću se lepo brinuti o njemu. Ne, da se nisi usudila! Stižem, Helija! Tu sam, Helija! Iza tebe! Neću dozvoliti da ti se bilo šta desi! Dok se Bloom, Muse, Layla, Stella i Tech napore protiv vukodlaka, Flora se suočava sa Icy koja je postala snežna kraljica sveta legendarijuma. Flora čini sve kako bi spasla Helija, zamrznutog uz pomoć Icy-ne moćne kletve. Da li će Helio ikada više biti isti?